Ima dana kada je stvarno sve teško. Ima noći koje su lude. Sinoć je bio fantastičan koncert u areni, a posle arene sa prijateljicama litar vina, mia bella signorina i danas nisam ni za šta. Nemojte da me gledate, ali zato sam došla ovde na popravak i oporavak kod doktorke Jane, kod moje drage doktorke Jane koja uvek može da me vrati u pravi balans i da mi kožu dovede do savršenstva, a naravno i energiju. Doktorka Jana je od sada na novoj adresi. To je Rankeova 16. Neki znaju, neki ne znaju, ali prostor je fantastičan, ogroman i nije još sasvim sređen. Tako da zamolila je doktorka, nemojte sve da slikate, čekajte da sve dovedemo dizajnerski u red. Tako da ostavit ćemo vas malo u neizdržu kako ovo sve izgleda, a idemo pravo na tretman. U pitanju je novi laser. Ajde, vidimo. U pitanju je novi laser, je li tako? Tako je. Jedinstveni laser koji smo mi izuzetno, izuzetno srećni i moram da kažem da je u celom regionu, u jugoistočnom, znači kompletnoj Evropi, jedinstveni. Laser stigao iz Amerike, on ima nanotehnologiju i pikotehnologiju, što je najjače koji postoji, bezbolan totalno, izuzetno brz i efikasan, više 20 puta nego običan laser. A šta radi on u stvari? On radi više stvari. Ono što je najbitnije, što je on najprepoznatljiviji u svetu, je da skida kompletno tetovaže, trajnu šminku koja je jako loša, znači, što znači obrove, usne, tetovaže koje neko kad je pravio u mladosti ili greškom mladost, ili... Da, mladost, ludost, pa šta ćemo sad? Jeste, eto, ili koje su pogrešne radove, naprimjer kad vi hoćete ponekad nešto da uradite, ali to ispada totalno drugačije. On ima jedini mogućnost da je totalno skine i da totalno, znači, revitalizuje kožu kao da nikad nije bilo. A možete misliti kad je jedna tetovaža, što možda bude velika, više boja, duboka i tako dalje se skida, šta on može da čini? Za fleke, za depigmentacije, za pege, tačno, za strije, znači on revitalizuje kompletnu kožu, podiže mišićni tonus, vrata, dekolte, što znači radi anti-aging, strije, viša koža koja postoji na primjer u stomaku ili u drugim delovima, obično na ruke. Ruka, da. A ono što je takođe bitno za nas, to je deluje stvarno kao magija ranije da se skinu fleke ili depigmentacije koje neko ima na lice, da li od sunce, da li od pogrešne terapije, da li od hiljade stvari, od starosti, jeste većinom to je na rukama. Trebalo više tretmana, a sad za jedan tretman sve se to rešava. Znači, bezbolan, efikasan. Ono što je karakteristično i što je najbitnije za njega je da možda se radi 365 dana, da je ranije laser je mogao da se radi nikad, on nije moglo preko leta, da sada vi možete da radite samo 5 dana, je dovoljno da ne bude sunčanje, ne da ne prođete ulicu, ali da ne bude sunčanje baš, da se izloži neko sunču. I drugo, nema vreme oporavaka. Znači, vi kad radite terapiju, ti danas možeš da ideš i da izlađeš napolje i u žurku, da snimaš i da... To mi treba. Bude, znači, kompletno, znači, revitalizacija... Danas sam very busy, u stvari. Jeste, kompletna revitalizacija, a nema posledice, nema crvenilo, nema opekotine, nema neki nuž pojave koji bi ranije bi trebalo da se čovek odmara, da je bude kući, da ne izlazi napolje. Drugi, isto jedinstveni, jedini mi imamo dermoskop, znači on je najpoznatiji u svetu zato što može da skenira kompletno ceo telo, ima digitalni, ima mogućnosti da pamti slike 5 do 10 godina, da mi uporedimo, na primjer, ako neko ima neke depigmentacije ili mladeže, da se vidi koje je stanje, da se prati i onda pamti tu sliku, pa za 5 godina mi možemo da vidimo kako je bilo prvobitno. Naravno, može 20 puta jače i ono što je najbitnije, može kompletno celu regiju. Naprimjer, on može da skenira celu leđa, može da skenira celu ruku. Nije ona fokusirana na jedan mladež. Još jedan tretman što sam ja, znači, uvela u novu kliniku je onaj vampirski tretman koji je jako poznat, znači, u svetu. Posle mojeg doškolovavanja iz Amerike,
To su specifične nove koktele koje imaju jako puno hialurona, kolagena, elastina, raznih vitamina i uzima se veoma mala količina krvi, znači pravi se taj serum koji je pun bogata trombocite i imamo efekat i da punimo znači bore, a istovremeno da pomladimo, da ćelije se pomlađuju duž vremena. Radit ćemo taj tretman koji radi Kardashijane, taj tretman koji radi Madonna i ceo Hollywood mi ćemo da primenimo u Beogradu. Zapravo mi dobijemo efekat u jedan tretman, dve terapije i da popunimo bore, ove koje su teške, naporne, teško se skidaju i da imamo taj faktor anti-aging, da se nove ćelije rađaju, tako da usporimo starenje. Obično je potrebno da se radi dva tretmana. I ono što mi je bitno, naravno isto tako će da vežemo i jedan i drugi, pošto znam koliko si zauzeta. I ono što je bitno, samo 5 dana da se ne ide na sunčanje. Dobro. Ako je isplanirano neko more ili sunčanje, onda mora posle toga. Dobro. Iz novog prostora doktorke Jane izlazi nova Suzana. Jeste sad sam malo šarena, izbodena, ali to će sve brzo proći i ja mislim da mi sledeće snimanje imamo danas za nekih 5 sati. Za 5 sati ovo će sve proći, ja ću se našminkati i idemo u nove radne pobede, a verovatno ćete svi vi se pitati ja sam ovo mančićko, kad će ona da ostari? Pa ostariću, ali ostariću lepo. Zahvaljujući doktorki Jani.